Ajde, što ste ono odgovorile kod Uroša pa ste dobile lopticu kada je bio gost naše škole? Šta je to što ga više obaraš, to ćeš teže da ga obaraš. Što ga više obaraš, to ga teže obaraš. A? Au! Au! Izbruhićemo se. Ima kandidata iz studija. Što ga više obaraš, to ga teže obaraš. Da. Pa šta je to? Otkrite nam. Ajde, slavno, zaradili ste lopticu, nećemo da kažem Urošu, pošto i to je jedno od pravila, nema davanja rješenja na tacni. Tako je. Jedino da nas sačekate onda do sljedećeg gostovanja. Ivana, kažete nam kako da otkrijemo darovitu decu. Često deca koji imaju višak energije, roditelji se žali na njih. Jao, ceo dan skače, samo trči, ne mogu nikako da ga smirim, idi dete, spava i smiri se već jednom. Ćuti više. To je rečenica koju često čujemo. Da li po toj jakoj energiji, po tome što su deca toliko izražajna, što uvijek žele nešto da kažu. Da li je hiperaktivnost i nadarenost? Da li to ima veze sa tim? Pa dobro, hiperaktivnost, to već nije iz mog domena, ali za toliko znam da vam kažem, da se vrlo često danas upotrebljava bez ikakvog razloga. Jednostavno, ono što karakteriše darovitu decu, potencijalno darovitu decu, jeste visoka inteligencija. Međutim, tu treba dodati konvergentno, divergentno mišljenje. To je ova najteža faza programa o kojoj sam sada govorila. Tek je onda dete realizovano. Tek smo onda to zaokružili i taj potencijal njegov iskoristili. Tako da to je izuzetno važno. I svi mogu da se razvijaju. To je izuzetno bitno reći da ovo nije program samo za darovitu decu. Jeste da se ona najlakše detektuju preko ovog programa kroz određene metode. Međutim, ovo je program za sve učenike i svi imaju boljitak. Evo, neko će smisliti asocijaciju. Hoćeš, molim te, ovo je vrlo interesantna asocijacija. U pitanju je ime jednog stranog naučnika. Šta vam ovo znači? To je Mark Rosencaj, nacrtali smo markicu koja je roze boje i unutra dva. Zato što je dva na nemačkom cvaj. To njima to znači. Zamislite ovako koliko bi bubale i opet zaboravljale i tako dalje. Tako da kažem, jeste program za sve i svi imaju koristi. Jedno dete smisli asocijaciju, a cijelo odeljenje upamti. Sjajno. Ali evo možemo ovu snalažljivost vidjeti i sada. Izvinite što pričamo o vama kao da niste tu. Dakle, već drugog puta ona je shvatila i okrenula sama, je li tako? Papirka kameri. Da se vratimo na ovu hiperaktivnost, čini mi se da mi u stvari hiperaktivnost dece postala problem onda kada smo počeli da imamo sve manje i manje vremena. Dakle, da još jednom kažemo da hiperaktivnost ne mora da znači nešto loše, je li tako? Samo možda zahteva malo više pažnje. Danas su deca vrlo živahna i to je sasvim u redu. Znači, sat vremena jednog deteta ispred ekrana je 10.000 pokreta manje. Vi znate koliko to utiče na formiranje sinapsi i tako dalje. A od toga nam zavisi. Znači, od tih veza nam i tekako zavisi. Ne smo ih ni fizički isputavati da bi mogli i mentalno isto tako da napreduju. Naravno. Čućete više puta od doktora Rajevića da su praktično fizičko, muzičko i likovno najvažnije važni predmeti za razvoj inteligencije u mlađim razredima osnovne škole. Godinama unazad nama su to predmeti koji nam najčešće služe za popravljanje proseka i tretiramo ih kao nebitno. Da, i roditelji uvek kada im se da knjižica kažu ne interesuje me fizičko, verovatno je petica, likovno me isto ne interesuje nego druge neke konkretnije po njima stvari. Zorana i ja smo danas govorile... Kaže moj tata, nisi umela ni da šutneš loptu. To se uči, to se uči. Ako je tata to rekao i tata je malo kriv, mora da odbrani malo Zoranu. E pa eto, vidiš. Danas smo baš razgovarale, Zorana i ja, kako se prepoznaju talentovana deca, na koji način. I ja sam želela da vas pitam, ako postoji neko dete, recimo, koje kada dođe iz škole i sedne i uči jedno 3-4 sata, da li to treba ohrabrivati i detetu govoriti tako je, samo ti sedi i uči, ili mu treba reći čekaj, sat vremena se uči, dva, završiš domaći i ostalo, posle toga ideš da se igraš, zato što je i to jako važno. Moraš da ideš u park, ideš ispred zgrade kako smo i mi nekada išli, pa onda se vratiš kući, taman se umoriš, jedeš, završiš možda još malo nekog domaćeg. Kako treba tu da se organizuje vreme? Da li treba gurati tu decu koja toliko uče i vredno radi? Učenje od igre ja ne bih razdvajala, to treba da bude pod jednim zajedničkim okriljem. Pa mislim da smo mi to u kampovima za darovite i za svu drugu decu fantastično odradili. Oni svakog
svakog dana tamo imaju muzičke NTC radionice. Sa nama je sad u regionalnom radila Ivana Ilić, muzikoterapeut i muzički pedagog. Bila je sa nama i u letnjim školama sa Rankom Jurašem u Čačku i prošle godine u Nišu gde smo radili samo sa darovitima. Sada smo i proširili. To prosto roditelji žele da i njihovoj deci, bez obzira na količnik inteligencije, bude dostupan ovaj sistem, zato što vide boljitak i to se rezultati vide jako brzo, ne morate mnogo da čekate. I to je ono što motiviše sve nas da nastavimo dalje sa radom. Tako da, kažem, svakodnevno u kampusu i poligoni, gde se radi i rotacija, i periferni vid, ravnoteža i tako dalje, ne bih sada sve to nabrajala. Znači, fizičke aktivnosti svakog dana, muzičke aktivnosti takođe. Tako da, sve to skupa čini NTC sistem učenja. I evo, pošto nas upozoravaju da nam vreme polako ističe, za one koje smo zainteresovali ovom prilikom, roditelje, da im kažemo, dakle, ukoliko žele da se uključe, gde mogu da dođu, da li možemo da preporučimo neku literaturu, o kom uzrastu ovde govorimo, dakle, da li mogu i veće dece, da sam da kažem odraslije. Naravno. Evo ovako, što se tiče letnjeg kampa, bit će realizovan u Srebrnoj lisici na Kopaoniku od 18. do 24. augusta. 18., 19. i 20. sa nama će biti dr. Ranko Rajović, radit će sa decom, a 20., 21., 22., 23. i 4. Uraš Petrović. Znamo da ga deca obožavaju. Da, da, učiteljica Nataša i ja, kao i Ivana Ilić, a prijavljiva se može izvršiti na mail adresu ntcnis@gmail.com. Za sve informacije, telefon 0638 670 698. Eto, a na jesen se naravno ponovo vidimo u regionalnom centru. Jasno. Od tvoraca ove tehnike također postoji literatura, je li tako? Tako, tako je. I kod deteta briga roditelja, dr. Ranko Rajović. Imate prvi i drugi deo. Dostupan je u većim, bolje snabdevenim knjižarama. I tu ćete vidjeti kolika je odgovornost na roditeljima, jer se 50% inteligencije formira do 5. godine, do 7. već 75. A učitelji su sada ovako u sprezi sa roditeljima zaduženi da izguraju onaj ostatak. Sada kada bih gledala ovu emisiju i imala dete od 8, 9 ili više godina, mislim da bih bila prestravljena. Kamp je predviđen za decu od 3. do 6. razreda. Eto, to sam ispustila da kažem. Tako da jedva čekam da se družimo sa svima. I nije kasno, iako vam je dete 6. razreda. Ivana, hvala vam najljepše. Medo i Lana također. Je li vam bilo lepo kod nas? Kako izgleda ovo na televiziji? Je li nije loše ili je dosadno ili kako je? Lepo je, jel da? Ili zanimljivo je televizija ili škola? Škola. Pa normalno, pa gdje je televizija interesantnija u škole? Mi bismo se rado vratili, ali više nas tamo neće. Svaka vam čast i puno vam hvala na današnjem gostovanju. Prelazimo jedan kratak predah, ako se ne varamo, od 1.40 sekundi popodnevno uspavanka i ostajemo vam dužni. Na krajnje potrebna informacija. Još par informacija vam ostajemo dužni.